Šutirajuću biršu s očima da nacrtaš. Si retardiran, izlazi napolje. Ajmo sledeći, ajde ti ulazi. Ajde brzo. Dobar dan. Dobar dan, sedi momče. Sedi. Hvala. Jesi to naočar? Ti si mangup neki, a? E, daj ga vam. Daj do vam. Ne. Daj ima čar. Jel ti to žvaćeš? Dođi, dođi. A ispljuni, ispljuni. Ispljuni! Nado! Nađi mi brzo CV ovog malog. E, hvala. Ajde. Da vidimo. Završio građevinu, prosek 9, tečno govori engleski, rad na računaru odličan. Marljiv, pouzdan, jednako dobar i kao član kolektiva i kao nezavistan radnik. Svaki put kad neko to napiše, umre mali panda. Jel voliš ti pande? Simpatični su. Sranje su. Sranje su. Jesu, sranje. Nego, jesi ti spreman, Momčilo, da ti vredno radiš? Pa, jesam. Eto, mi je drago. Vidiš ovu sliku ovde? Vidiš. E, šta slika je za tebe od danas sve i svja? Bog, otac, religija, majka, devojka i baba. To ćeš da prodaš. Izvinite, šta je to? Kako šta je? Pa kvanti dekompozitorni izuzujući molekulsko polarizujući prečišćavač vazduha. Ti nisi baš u nekim odnosima s tehnologijom, a? I umeš ti u paintu da nacrtaš rotirajuću viršu s očima? Pa nisam nikad probao, ali mislim da bih umeo. Vidi, pošto ti je to presudno, znaš, mislim, kako ćeš prodati nekom kvanti dekompozitorni izuzujući molekulsko polarizujući prečišćavač vazduha, ako mu ne zabavljaš da je te pokazivanje smešno, ili šle koja se ovaj reći, ne umeš. Pa da, logično. A da vas pitam, jel bih ja radio u kancelariji nekoj ili... Naravno. Kako da ne. Tvoja kancelarija je gde god ti poželiš da bude. Znači, može biti u redu pošti, može biti u mesari, može biti u gradskom autobusu. Samo ti imaš to više ljudi. Ja sam to više zamišljao kao neki lep prostor sa foteljom, nešto kao ovo vaše... Ti čoveče, normalan. Pa ne prodaš tinu telu. Šta je tebi? Ti prodaš ozbiljne stvari. Nešto smiješno? Ništa. Nije ništa smiješno? Nije. Znači, moje šale ti nisu smiješne. Jesu. Jesu. Siguran? Vidim, moj ti savjet, da startuješ, znači, roditelje sa malom decom, na javnim mjestima, to je najbolje. Da, ali nisam baš razumio šta ja tačno treba da radim. Igraš im na emocije, čoveče. Ako, recimo, neće da kupe kvanti dekompozitorni izuzujući molekulsko polarizujući prečišćavač vazduha, ti im reci, vi ne vodite računa o zdravlju vašeg deteta. A ti reš, pa da vidiš da neće da kupe. E, a možeš ti to, ne možeš. Meni to interesuje samo. Pa, mislim... Odlično! Bravo! Čestitam ti. Čestitam ti. Dobio si posao. I, ovaj, plata nek ti bude procenat od prodaje, evo za tebe, recimo nek bude 5%. I molim te, nemoj da se zanaramo o situacijama kao što su godišnji odmori, slobodni dani, penzijalno, socijalno, stvari koje su nas i dovele ovde. Okej? Okej. Sad ću ja zvati Nadu, da ti zadužeš robu. Nado! Sad će ona doći, a ja moram na Slavu jako podhitno. Čekaj me već tamo. Ajde, vidimo s ponedeljka. Doviđenja, direktore.